Danas postajem zli naučnik i napravit ću najgore viruse. Testirat ću i pravit ću ludosti. Ne znaš ovo što ne znaš ovo, postao Sunđer Bob! Ne, juri na Sunđer Bob! Aaaa! Jel ovo Mr. Beast? Ne! Ovo sam danas ja. Pogledajte kakve brkove imam. Treba sam da zalepim brkove i u stvarnom životu. I naravno piše mi ovdje Dexrock. A sada ću da vam pokažem šta sve ima u mojoj laboratoriji. Znači, ovo su moje kolege, drugi naučnici koji su glupi i nisu dobri kao ja. Ja ću danas napraviti najbolji mogući i najluđi virus na svetu. Dobrodošli u ovaj deo laboratorije. Znači, ovo su sve laboratorije od ostalih naučnika, ali moja će biti najbolja i ja ću izabrati ovu. Bam, to je sada moja. Sad drugi naučnici mogu da dođu ovdje koji ih ja pustim. Evo, pustili smo ovog lika i gledajte sada. Sada ću vam sve objasniti šta se dešava ovdje. Znači, ima da eksplodira mozak. Prva stvar jeste da ja mogu da stavim ovdje nekog lika. Evo ga, on se stvori ovdje i zove se George. Pao je s neba, očigledno. Ja sada na njemu mogu da radim šta hoću. Znači, mogu da testiram šta god. On je bukvalno čovjek za testiranje. Ej, nemoj ti! On je krenuo njega da testira. Znači, pazi ovako sad. Ja trenutno imam $0, znači apsolutno nemam ništa i moći ću da kupim stvari kada budem zarađivao novac. Tako da, ajte probamo da testiramo prvu stvar. Hoću da ga zakačim recimo za... E, to sam hteo. Da ga zakačim gore, čisto da jednostavno možemo bolje da se pobere. Samo se spremite da će ovo biti lutilo. Možda i najluđi video koji smo ikad snimili. Treba da uđemo u ovu prostoricu, sad da samo čeka George, sad ćete da smo njega ostavili tamo. E, pazite ovako sad, ovdje su svi virusi koje možemo da spojimo. Znači, imaju ludi virusi, imaju hazard virusi, imaju nešto što sija, gleda ovo kako izgleda, to ćemo sada sve da testiramo. Crazy virusa, zove se Exo, nemam pojma. Wow, ovaj virus izgleda čudno, bukvalno sija ovako. Čekaj, ajde uzmemo prvo njega. Znači, mislim da sam sad uzeo ovaj virus. A, jasno mi je, znači ja imam, kao što vidite, ovu ovdje stvar što nije oružje, ja sam to mislio. To je samo neka stvar sa kojom možemo da uzemo bilo koji virus. E, znate šta je problem? Mogu samo jedan virus da uzem u isto vrijeme. Dakle, hajde vidimo šta je ovo. Zove se Angel, kao anđeo. Možda ovo neće biti loš virus. George, jesi spreman? U, čekao da si ovdje sve vrijeme. Idemo da vidimo kako će ovo da radi. Ući ćemo sada kod njega i treba samo da ga pogodimo sa tim, jel da? Bam! O, što se dešava? Okej, moram da izađem napolje prije nego što sam ja dobio nešto. Čekaj, ili to George postao anđeo? Ljudi, moram da priznam da je ovo malo čudno, jer sam ja očekivao da ću napraviti neku nešto ludo, ali zapravo sam samo dao Georgeu krila. George, čekaj, ti spustim dole, da vidimo da možda poletiš. A sada svi ostavite like, jer ako to ne uradite, ja sam naučnik i napravit ću da vaš telefon kada uključite da punjač eksplodira. Tako da verujte mi, ljudi, vidite šta sve mogu, zato ostavite like da vam se to ne desi. Ako ga sad samo spusti dole, da može onda poleti? George, jel letiš? Ljudi, mislim da sam napravio prvi put da čovjek može da leti. Wow, okej, ovo je ludo. George, možda izađeš? Aaaa, napadao me, ne, napadao me George. Hoće me, ubija me. Aaaa, ubit će me ljudi. Ne, vidite, umro sam. Okej, upravo sam napravio smrtonosni virus. Imamo u našoj ovoj komori George'a koji ubija ljude. Brzo moramo da ga zaustavimo. Ne, naučnici, ja se izvinjam. O, ne, mislim da sam slučajno pustio George'a i da je negde otišao u svet i da će sada da uništi ceo svet. Okej, tek smo počeli, ja sam već napravio smrtonosni virus. What? U redu, ja sam uzeo ovdje neki random rozi. Sad ćemo da stvorimo nekog, čisto da vidimo šta može ovdje da se desi. Znači, stvorit ćemo, e, sad se zove Alfred. Zakačit ćemo ga gore, ja li možda se desi ako ga pogodim. Ja ću dođem tebe da sad zakačimo, da vidim šta može se desi ovdje. Izvoli! Znači, vidite da ima to u ruci, ali ništa se ne dešava. Alfreda, jesi dobar? Ovo očigledno nije opasan virus. O, okej, samo mu skide malo helta i to je to. U mojoj laboratoriji su nedosvoljeni ovako dosadne virusi koji ništa... O, šta? Mali pre sam rekao da su dosadne virusi, lik je postao Spider-Man. O, što se dešava, nešto mu curi iz usta, čekaj, da ga zakrat, da ga otkračimo odavde. Alfrede, jesi siguran da je sve okej? Ljudi, šta se dešava, meni će mozak da eksplodira. Curi mu nešto iz glave, neko nešto ljubi často. Čini mi se da se povećava, čekaj, a šta to curi iz tebe, to me zanima. U, to ga healuje, pogledajte, dobio više helta, 100% ima helta. Šta se desi ako ja uđem sa njim, ljudi? Ne znam šta se desi kad ludi naučnik napravi nešto što ne zna šta je. A neću sad uđem da vidim šta će se desiti. Znači, čao Spider-Mane, jel ti mene napadaš ili smo mi drugari? E, pa izgleda smo, samo ne znam šta to curi iz njega, to mi stvarno nije jasno. Mislim da me udara. A, vidi, ja kad stanem na ovo roze, to meni skida health. Tako da nisam baš siguran šta to treba da bude. Stavite pre toga veliki pozdrav za Aleksu i za Marka, zato što im je stigla nova Rockfam jakna. A vi ne zaboravite da ostavite subscribe, jer će vam uskoro pokazati novu majicu. I ne zaboravite, jakna će biti na shopu još vrlo kratko. Ovo su posljednji momenti kada konačno možete poručiti vašu Rockfam jaknu, zato požurite na shop, uzmite dok još možete i šaljite mi vaše slike kao njih dvojica, da i vas pozdravim čim vam stigne. A ostavite subscribe da ne propustite pozdrav i da ne propustite kada vam pokažem novu majicu. Sad vidite samo mali deo. Znači, još jedan random virus odavde, ovo je random virus generator, znači dati neki random virus. Ako sad stavimo u Spider-Mana nešto random, mislim da je samo Spider-Man. Okej, sad je postao Pepe Spider-Man. Dobro, ljudi, gledajte ovako sad. Ja se malo plašim njega, ko zna šta će se desi. Mislim da bi možda bila najbolja ideja da se otarasimo. Ali kako da ga se otarasim? Šta da kliknem uopšte? Recycle. Šta se dešava? Okej. A, shvatio sam. Pustili smo mu neki gas. O, je ovo Mr. Beast? Ne! What?
Dobio sam 10.000 dolara. Oh my god, brzo, ne. Jer ti mene zezaš, ja sam napravio virus koji stvara novac. Okej, okay, ne znam ni kako sam to uradio jer sam koristio random virus generator. Pogledajte sad nešto, imam 20 dolara. Znači svaki put kada testiram novi virus, ja dobijem pare zato što mi je to posao. Tako da moramo brzo, znači sad ćemo stvoriti ovde 10 njih. Jel mogu više njih da stvorim? New subject, mogu njih 10. A samo jednog mogu u isto vreme. Okej, okay, brzo, sada ćemo uzeti random pa ćemo posle ići. Jer moramo što više para da zaradim, hoću da vidim šta možemo. Okej, okay, njega smo sad ubrizgali nekim novim virusom. O, jel on to dobio naoč? Ne, šta je ovo? O, šta se dešava? Molim, Davide, sa čime me gađaš? Ne, okej. Okay. On je opet postao Mr. Beast. Zašto svaki put stvori Mr. Beast koji mi da pare? Sad ću da uzem pare. Daj mi pare. Ne mogu da ih uzem nekako. Moje. Ček, ne. Trebaju mi pare, brate. On će izgleda mene ubiti. Davide, nemoj da me ubiješ. Davide, 10.000 dolara. A, ubio me. Okej, okay. Jesam bar zaradio novac. Imali smo... A, 25 dolara. Okej, okay, zaradili smo tačno 5 dolara od ovog eksperimenta. Sad kada smo već ovde, ovde se nalaze neki jako ludi, neke jako lude stvari. Znači, imamo check-in židovski uk. 1000 robaksa, pa jel ti mene znaš što je previše para? Pre nego što ja sad testiram, what, šta je neki lik stvorio? Ne, neko je stvorio židovskog robota ovde. Okej, stani malo. Ono što ja želim da uradim, jeste dođem kod ovog lika jer on deluje kao ozbiljan. Ma nije ništa uradio. Ne, sad sam zagledan kod njega. Ne, otvori mi vrata, molim te, otvori mi vrata, please. Aaaa, ubio me neki ovde, ovaj što je ga je stvorio. Ne. Okej, okay, haos je u laboratoriji, razumete, zato što svi ostali naučnici prave svoje robote i šta god. Ja ću sada opet da uđem ovde, jer to je virusni blok, tako se zove. I u tom bloku se nalaze sve stvari. Wow, ako kupim ovo, moći ću sam sebi da stavim virus. 150 rock coinsa. Zanimljivo. Okej, sada ćemo da skupljamo ovo, ljudi. Znači, treba nam 150 coinsa u igrici kako bi kupili neku stvar. Možemo sebi da stavimo virus i mi da postanemo, recimo, Mr. Beast. Okej, stani malo. Ovo su flame virusi, oni prave vatru, to me ne zanima. Ovo su random virusi, to nije cool. Wow, što je ovo, opasni virusi. Fire Mela se zove. Ovo zvuči jako zanimljivo, ljudi, ako mene pitate. Ne znam da li... Ajde da uzemo njega. To je neki vatreni virus ili možda ovaj. Mutant virus. Da. Okej, okay, svaki od ovih hoću da testiram, ljudi. Možemo našeg lika kog testiramo da pretvorimo u Utraxa, Marbleksa, Baloksa, Bumisa ili šta god treba da znači. Znači, to su neki mutanti. E, smešni virusi. Okej, okay, sad ćemo probati mutant, sledeći put probamo smešan virus. Ej, šta? Kako me ubio? Što? Nisam znao da mogu da me ubi... Oh my god, jel me zezaš? A sad mi je jasno, znači mi se takmičimo kao doktori ko će više virusa da napravi. I dok si ovde, bukvalno mogu da te ubiju. Kako ću sad brzo da uzem ovog nekog Ultraxa i trči. Jesam ga uzeo? Nisam brzo, ajde, daj mi. Okej, uzeo sam Ultraxa, sad trči nazad, dok me neko nije ubio. Brzo, beži. Okej, pazi sad ovako. Znači ćemo ući u našu komoru i testirat ćemo ovo. Ovo će biti ludilo. Ej, čekaj da se ovaj lik još uvek. On još uvek nije mrtav. Okej, sad ćemo da probamo ovo. On će sad pored Mr. Vista da postane mutant. Bam, stavio sam ovde, beži. Oh my god, deluje, postaje crven odjednom, ima crvene ruke, crvena majica. Šta se dešava, ljudi? Malo se bojim iskreno, ne znam šta sam napravio. E, pa nije toliko opasno, jel da? Samo je dobio crvenu odeću i to je to. Izbacuje pare, prvi pare zato što je Mr. Beast, ali čini mi se kao da je to sve, jel da? Okej, okay, ovaj crveni mutant očigledno nije bio opasan, ali sjetite se onih smešnih virusa. To mene zanima. Ne, šta je ovo? Neko stvorio, ne, ubiće me, beži. Neko je stvorio nešto opasno ovde. Okej, pomerio sam se nekako. Ljudi, jako je teško biti ludi naučnik, znam. Teško je praviti viruse, ali sada ćemo doći do smešnih virusa da vidimo šta ovde imamo. Čekaj, evo su ovde, smešni virusi. Imamo tri smešna virusa. Zove se faca. Žute boje, tako može biti interesantno. Ajmo vidimo šta je to. Sviđa mi se kako zombiji trče ovde okolo, kao da je sve to normalno. A, upao mi je zombi u kući. Ne, ubio me, brate, kako stvore zombije i puste ih da odu? Sad imam svoj virus smešan. Nemam, super. Znači, ne sme da me ubije niko na putu do kuće. Brzo, smešan, žuti ovaj face. E, sad trči nazad. Biti ludi naučnik je iskreno mnogo teže. Gledaj, opet imam ovog glupana ovde. Okej, ljudi, ja ću morati njega da ubijem nekako. Znači, on je sada u mojoj komori. Pustit ću ga napolje. Ajde, izlazi napolje, mrš napolje. Napolje! Nećeš me ubiti sad. Sam ću ući ovde. Yes, to je to. Uf, opet, otara se, izboga se. Dobro, mi ćemo stvoriti sad ovde jednog. Neću čak ti ga vežem, samo ću da ga puknem s ovim žutim. Ćao, Davide! Bam! Šta se dešava? Lik je samo postao smešan. Okej, to je to. Ima milion žutih smajlija. Zamislite da dobijete boginje, ali da su boginje žuti smajliji. Okej, ovo je nešto najsmešnije što sam video. I znate šta je cool? On ne umire. Tako da, Davide, sačekaj me ovde, donosim ti još jedan virus zabavan. Šta? Ja sam upao u neku čudnu sobu, šta je ovo? Virus kreator. Šta? Mogu sam da napravim virus. Ja sam ovo tek sad shvatio, ljudi. Ali sam ja glup. Pa jel ti mene zezaš, brate? Ja sam ladno mogao da dođem ovde i da napravim šta god želim. Čekaj malo. Šta je ovo? Gde sam ja?
Ko si ti? Ovo je shop očigledno neki. A, možda kupiš neke lude stvari. Tek sam sad shvatio da ima ovaj deo, ljudi, ja sam ja glup. Znači možda kupiš nove ove ubode za ostale viruse i to. I ako hoćeš se vratiš nazad, samo skočiš dole. Pa logično da sve to može jer mi smo ludi naučnici. Okej, okay, ajde sad napravimo min svoj virus. Znači možemo da dodamo shake, to je da se sve trese. Možemo da dodamo bubbles, okej. Okay. Crvenu boju, extra health, green boju i to je to. I šta sad? Kako sad da napravim taj virus? A, moram da platim 25 coinsa, toliko imam. Bam! Napravio sam 25 coinsa, ljudi. I šta sad? Gde mi je sad virus? Mislim da ga imam ovde. Izgleda ga imam sad vamo. To jest, evo ga ovde valjda. To je ipak moj virus, ovaj zeleni. Znači ljudi, ja sam upravo napravio svoj prvi virus kao naučnik. Ja sam mislio da mogu samo da koristim one koji su napravljeni, ali ne. Mogu sam svoj. Tako da imamo sad ovaj zeleni. Valjda me niko neće ubiti na putu do kuće. Tako da idemo brzo. Dobro. Sad možemo ovog veselog, smešnog Davida da ubodemo s ovim što smo napravili. Bam. Nisam ga ubo izgleda. Davide. Šta? Lik je dobio neki nos. Šta je ovo? Šta sam upravo uradio, ljudi? Lik je dobio nosinu neku. A, Dino Noise! Samo je dobio nos dinosaurusa izgleda. I možda je postao nešto još čudnije. Čekaj malo, njega ćemo sad uništimo. Jer ne vidimo od ovog smešnog šta je tačno to. Jao, ne, sad ne mogu opet da iskoristim ovo. Jer sam ga već iskoristio na njemu. Okej, nema veze, izvini Davide, ali virus za koji sam potrošio $25 nije ipak bio kao što sam očekivao. Očekivao sam da će biti neko ludilo. Ali pazite ovako, stvorit ćemo jednog ovde Fernanda i iskoristit ćemo neki čudni virus odavde. Random virus generator. Sive je boje, tako da nisam siguran tačno šta će onda postane. Pa, okej, samo ima čudnu facu odjednom. Ali hoće nešto čudnije. Sada smo dobili žuti virus. O, šta je ovo? Što me napadaju ovi? Otvori! Što mi kažu da otvorim? Okej, evo otvorit ću i šta sad? Otkud tebi uopšte oružije? Zašto su došli neki čudni naučnici da mi traže da otvorim? Hoćete vi da me odvedete kod vas? Da mi pokažete šta vi imate? Rekao sam im, pokažete mi vaše viruse. Da vidimo šta tu ima. Evo, otvorit ću ti, ajde. Idemo kod ovog lika da nam pokaže njegov virus. Da vidimo šta on ima. On ima ovo, ja to nemam, neki explode. Možda eksplodiraš subjekta. Okej, okay. Ajde sad ti meni da pokažeš. Stvorio je Pitera i eksplodirao ga je. Pa ja to nemam, brate. Kako ja to da imam? Verovatno moraš da platiš. Oni imaju ovo što je zeleno da healuje. Ovaj lik je ozbiljan neki. Da vidimo šta će sad uraditi, ljudi. Znači, meni je ovo zabavno, da vidimo šta će ostati. Mateo se zove, nemoj Mateo, on je dobar. Čuo sam da je on dobar. Čekaj malo. I šta si mu uradio? Ja ne vidim. What? Odjedno me dobio džinovske ruke. Prestani! Pa dobro je! Dobro je, glupo da ja sam teo da mu mi samo pokažem malo nešto šta ima. Lik će ga uništiti celog. Mateo, ja se izvinjam, ali ovaj naučnik je poludeo. Ovaj moj drugar je poludeo. A, zabio mu je 3 virusa. Rekao je, mogu da te vidim. Mateo, ne možeš da me vidiš. Donosim on još jedan. Čekaj, mogu ja? Šta se dešava? Opet je postao Mr. Beast. Zašto uvek postane Mr. Beast? E, sad ću ja da probam. S ovim zelenim. Bam! Možemo zajedno, nisam znao da možemo zajedno. Čekaj. Sad ćemo nas dvojica napravimo bukvalno najluđeg mutanta ikad. Ima da mu zmodemo sve viruse. Šta se dešava? Ovo postao Sunđer Bob. What? What? I napada nas. Oh my god, ne. Lik se smeje. Okej, okay, ovaj naučnik je poludeo. Znači on je toliko lud da je njemu prespešno što sam ja stvorio Sunđer Boba. Gledaj ovo. Rekao je da li se zali, nemoj da ga ubiješ. Nemoj da ga ubiješ. Nemoj. Daj mu još helta da preživi, zato što mi se sviđa ovo. Sviđa mi se šta smo stvorili. Stvorili smo nekog ludaka koji je Sunđer Bob u isto vreme, koji priča gluposti. Bam, još. Ubiće me. Mislim da on napada. Da, izgleda napada ljude. Hoću još da mu stvaram. Bam, neki beli virus. Pazim se, rekao mi je da se pazim. Ajde, otvori vrata. To. Bam. Ubiće nas. Jao, i šta je ovo? Ne, juri da Sunđer Bob! Šta sam ja postao? Ne, ljudi, ja sam postao nešto crveno. Gledaj šta sam ja postao. Napravio sam haos. Cijelo sve će eksplodirati, ljudi, šta se dešava, ne mogu da gledam. Ja sam vladno postao jedan od njih, ubi me. Kako da mi... umro sam, okej. Okay. Brate, srce mi je stalo. Vi zato izlištavajte like za nastavak, jer ću morati skroz ove sve dobrošen. Kliknite gore na sledeći video i ne zaboravite. Nova majica izlazi vrlo uskoro.